uvek isprema njena se. Kosa mu je poput vatre najbrži je. Pokusnije kunice strma u igri čest. Ovo je dan koji živi Johnny Test. Prblivo psa sa sobom vodi svog. U šolju kafe bude lica prijatnog. Dok mama radi, tata čuva čistu svest. Glasom bum, prati dum, to je Johnny Test. Kad si tata i agenti, ekstremisti, mesečari i praznoglavi. Majmun, igračke, vozni par za sve. Tako živi on, uvek tera po svom. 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 Taj Johnny Johnny X5. Duki, danas je dan planete. Znaš li šta to znači? Trebalo bi da radimo na tome da zaštitimo majku zemlju. Ne! Treba svi da idemo na praznični karneval u Gicogradski park. Biće raznih igara i besplatnog zelenog pasulja. A tu i najveća gumena skakalica na svetu. Tata nas vodi danas u 10. Biće sjajno, Duki! Tata plače. Jedna mala maca u bunaru, ne mogu da je izvade. Kako je to tužno. Mačka u bunaru, važi tuga. A sada vreme za provod. Pa kako da vas vodim na karneval kad ne znam šta će biti s macom? Aha, znači ako neko izvuče glupu mačku iz rupe, vodit ćeš nas. Naravno. Mutirajte nas opet u Johnny X-a i Super Kucu. Treba da spase mačku. Ne može, zauzete smo. Slušajte, mutirajte nas odmah ili ćete vidjeti kako samo dosadan može da bude mlađi brat sa viškom slobodnog vremena. Zvuči ozbiljno. Zašto ja da spasavam mačke? Ja sam pas, nije mi to posao. Da, ali voliš karnevale i gumene skakalice. Zato na posao, Super Kuco. Ne bojte se, građani. Johnny X i Super Kuca su opet tu. Dobro, tata, vreme je za karneval i teo sam... Pa šta je sad? Vidi, maca u šumskom požaru. Nije moguće. Spasit će je moje uraganske ruke. Idemo li sad na karneval? Još jedna maca na vozu srušit će se preko litice. Vreme za promenu oblika. Kako sam umoran. Dosta superherojstva. I šta je sa svim tim mačkama? Da! Gospodo, naša osveta Johnny Testu za sada ide po planu. Moje slatke male bespomoćne mace ga umaraju. Da bih ga ja lakše zamrznuo novim subatomskim smrzozrakom. Ovog puta neće odoleti super duper anti-Johnny petorci. Ali sada nas je samo 4. Pčelar više nije na našoj strani. Zato smo primili novoga člana posade, gospodo. Predstavljam vam gospodina Zizrara, kralja ljudi Krtica. Evo i mene. Čekaj, da nije močvarno zemljište. Izvinite. Pa lepo, više nema ugroženih maca i sad možemo na karneval. A što ste vas dvojica tako umorni? Šta se dešava? Reći ću ti šta se dešava. Osveta super duper anti-Johnny petorke. Ali samo vas je 4. Evo i mene. To si već rekao. A evo vama malo mojih zapaljivih pozadinskih gasova. Šta? Previše sam umoran. Sad smo gotovi stvarno.
Nećeš nam pobeći, Johnny X! Zar opet ovi nesrećnici? Vas dvojica u glupovim kostimima, učinite nešto! Umorili smo se spasavajući mačke, istrošile su nam se moći! Onda bismo mogli da vam ih pojačamo još jednim tretmanom. Hej, a da mi dodate još koju moć? A, kao ja sam taj koji leti. Polezi da kažem! Hoće da se opet pojačaju! Zamrznuću im ja eksperimente! Jao, što se nešto čudno osjećam. Kao da nisam mačka, nego... Kamila! A mene nešto muče gasovi, kao da... Sad i oni imaju mutantske moći! Sada ćete vi da vidite šta je prava stvar, pozadinski plotun! Brzo, u kapsulu za spasavanje! Neće ti to ništa pomoći protiv naših moći, Johnny X! Ovo je ozbiljan problem. Jeste, kako ću sada da stignem na karneval? Ne, ozbiljno je zato što su nam zamrzli tatu, isterali nas iz kuće, a ne možemo im ništa bez laboratorije. Pa, znamo za još jednu laboratoriju visokog kvaliteta. O ne! Evo ovako ćemo. Daću vam laboratoriju na korišćenje ako me Suzana povede na karneval i poljubi me tamo u usta. Aha, da, mogli bismo i tako. Karmin paralizator, nije loše. Imamo laboratoriju. Naša nova mutant mašina. Obezbeđuje agregaciju svih mogućih mutantskih moći. Šta? Stanite tu gde piše. Poslušam se pametno. A ja vidim na daljinu. Pa šta ćemo sada kao zli mutanti, a? Dajte neku ideju. Osvajanje sveta? Ko je za to? Neka digne 2 prsta. A onaj dan planete o kom je Johnny pričao, rekao je da će biti besplatnog pasulja. Prave planove u našoj dnevnoj sobi. Tu nam i odgovara da budu. Koje smo nove mutantske moći još dobili? Moć teleportacije? Stvarno? Da, možete da se teleportujete pravo u kuću, pobedite tu petorku zloća. I donesite ih nazad da ih zaključamo u ovu neuroplazma ćeliju. Nije loš plan. Johnny X i super kuca u akciju! Jep. Nije tako loše biti mutant. Gde su? Čekaj malo. Samo tako. Bežite pred svojim gospodarima. Probajte pasulj, mnogo je dobar. A tek ovaj, što je začinjen, odličan je, probajte ga. Otišli su na karneval da zauzmu grad. Pa naravno. Idemo! Teleportacija! Znam, hoćete da vam predam grad i promenimo ime i bla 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 bla. Spasi nas, Johnny X! Samo ti viči, gradonačelniče, Johnny X je već pobegao. Grešiš, udrivo je. Vas je samo 2, a nas je 5 mutanata, Johnny. Haha, pripalite im, momci. Teleportacija. Pa kako sad ume da se teleportuje? Mi ne umemo, nije fair. Predlažem da se povučete, gospodine, dok još imate 9 života. Hej, da vas provozam. Dvojica su gotova, ostala su još 3. Dajem otkaz, gospodine. Vratit ćeš se ti. Pokažite se, Johnny X i Đukac Y. Da vas vidim, ajde, gde ste? Aha, eto tu si. Ej, to nije u redu. Jo, kako samo mrzim tog malog i njegovu džukelu. Ponesite i kave sa sobom za karneval da se ne vraćate svaki put. Što da ne? Predajem se, vaše mutantske moći su moćni od naših. Idem sa vama u kavez. Moraš da mi odmrzneš, tatu, i prestaneš da me gnjaviš da mogu mirno na gumenu skakalicu. Da. Sad ste zamrznuti i nema vam spasa. Najzad smo pobedili Johnny X-a i njegovo
se to! Sad smo stvarno gotovi! Što im je dobar onaj ljuti zeleni pasulj. Celu šerpu sam pojeo. Kako? Celu šerpu? Da, sa mnogo paprike i sa... Zaboravio sam na pozadinske gasove. Nas tražite? Morao si da jedeš baš pasulj! Zašto nisi uzeo neki gulaš? I kako bih hteo da ih dovršimo, moj super mutirani druže? Na tradicionalni način. Hvala ti, Johnny X! Još jednom si spasao naš grad! A sada, hajde da svi uživamo u prazničnom karnevalu! A ja najzad idem na tu gumenu skakalicu. Svet je ponovo bezbedan. Šta je sad ovo? Johnny Test, rekao sam da ću se vratiti i evo me. Zato uživaj u posljednjem danu svoje planete. A samo sam hteo da isprobam skakalicu. Johnny X 5,5, finale. Što se teško diše ispod ovoga! Ponavljam, samo sam hteo da isprobam skakalicu. Isisajte svu vodu ove bedne planete i posjetite svo drveće! I dovedite mi Johnny Testa. Teleportacija! Jeste li pobedili jadnu petorku zloća? I imamo novi mali problem. Prokletstvo! Pobegao je, ali nije važno. Propašće zajedno sa svojom planetom. O ne! Rekao si da nećemo više da napadamo zemlju. Rekao sam da ću da razmislim o nenapadanju zemlje. Razmislio sam i eto, napadamo je. Ali na letovanju si sa porodicom i obećao si da nećeš da misliš o poslu. Ja sam zli tiranin. Ako ti se ne sviđa, kandiduj se na sljedećim izborima pa ćemo tebe da vidimo. Neće ti ovo proći. Sad je dosta, vodite je u njenu sobu, nema izlaska dok se ne vratimo kući i nema TV-a. Dobro, sada prelazimo na gornji sloj atmosfere. Sve ćemo da ih usisamo sa planete. Procene su da imamo još sat vremena dok ne nestanu sva voda i sav vazduh iz zemljenog ekosistema. Onda nam preostaje samo jedna stvar. Molimo vas, Johnny, Suzana, Maro Test, pomozite, ne znamo šta ćemo. Upalilo je! Lepi su vam kostimi. Šta da radimo? Jednom smo porazili Darth Vegana. Zašto ne i drugi put? Karneval me i dalje čeka! Imate one male vanzemaljske letelice. U njima ćemo da odletimo do njegovog glupog broda i oborimo mu štit. Pokrenut ćemo odbrambene sisteme ovdje dole i uništit ćemo flotu. To će da nam vrati vodu, vazduh i drveće. I eto, spasili smo zemlju. Jupi! Bravo, deco! Na posao! Darth Vegan je sad stvarno gotov! Da, to je Johnny. Paljba! Biće da smo ipak mi stvarno gotovi. Je li ima neko novi plan? Oružje Veganove nove flote je previše moćno za naše zemaljske kapacitete. Ne možemo mu ništa s polja. Pa eto! To znači da je ovo posao za novog Johnny X-a! Teleportovat ću se na njegov brod, a da on to i ne primeti. Onda ću da mu pokažem. Sad mi samo treba nešto malo, ali mnogo eksplozivno. Evo, Johnny, ovo je eksperimentalna mala eksplozivna spravica. Prototip je u pitanju, znači rezervu nemamo. Srećno! Čekaj, idem i ja sa tobom. Ne dam ti da sam rizikuješ život. A i obožavam da se teleportujem, mnogo je zabavno. Idemo onda! Strani metal na brodu, strani metal na brodu.
Vrati nas nazad, vrati nas nazad! Šta se desilo? Imaju neke detektore metala, odmah su osjetili eksplozivnu spravicu. Eksplozivnu spravicu! Dobro, nemamo više oružja, a verovatno ni planetu. Ej, imam ideju. Hajdemo lepo na onaj karneval da isprobamo skakalicu, pošto i onako imamo samo još sat vremena života. Stani, karneval! To je to! Prava stvar! Ipak nam je preostalo nešto oružja. I to pravog, moćnog, velikog mutiranog oružja. Nekad pomislim da bi bolje bilo da sam se rodio kao devojčica, znate, možda ne bih bio ovako zao. Ama učuti već jednom, čuješ? Evo ga, najzad je neko došao po nas, a već sam ožedneo. Imamo i mi svoja prava, znate? Ali nećete imati ništa drugo sem toga, ako nam ne pomognete. Šta kažeš? Zemlja će biti uništena za 10 minuta ukoliko ne pomognete Johnny da pobedi vanzemaljce. Nikada nećemo pomoći Johnny Testu. Mi ga mrzimo. Vidiš valjda po našim kostimima. Ali kad mene unište, vi nećete moći da osvojite svet, jer sveta neće ni biti. Znaš šta, i mene mali nervira, ali ima smisla ovo što govori. Dobro onda, ako je to samo privremeno, imaš pomoć super duper, ne baš anti-Johnny petorke! Ne smem ni da pitam, ali šta planiraš? Teleportujemo se na njihov brod, a vi me štitite dok nađem ćerku Darth Vegana Juliju. Ona će da nam kaže kako da pobedimo vanzemaljce. Ozbiljno? To ti je ceo plan? Ništa bolje nemamo. Brzo, uhvatite se svi za ruke pa da pođemo. Čekaj, pažljivo sa hvatanjem za ruke. To može da vam poremeti moći. Zatvoren lanac mogao bi da ih pojača i do 500%. Ta verzija mutiranih moći bi bila izuzetno nestabilna. Da, dobro, hvala na savetu. Idemo! Gospodaru, još 5 minuta i imat ćemo sve zemljine resurse. Da mi je samo sada da vidim izraz na licu Johnny Testa. Lepo sam mu rekao, vratit ću se i eto, zar se nisam vratio? Jeste, gospodaru. Moramo da nađemo Juliju, možda telepatskim putem. Zaključena je u svojoj sobi, na nivou C. Idemo tamo odmah. Izgleda da su nas otkrili. Ja ću ih zadržati, vi krenite. Upucali su me u uho. Johnny, spasi me. Kakvi se to čudni zvuci čuju? Imamo uljeze, gospodaru. Johnny! Još minut i 20 sekundi do kraja prikupljanja. Johnny, otkud ti ovde? Došli smo da spasemo planetu, možeš li da nam pomogneš? Mogu ako stignemo do centralnog napajanja. Tamo je dugme za samouništenje. Mogli bismo da uništimo celu flotu, vratimo naše resurse, a i svi moji veganci bi mogli da prežive u kapsulama za spasavanje, shvataš? Pa, nije loša ideja. Wow, kako je dobra ova teleportacija! Šteta što ja nemam tu moć! Ideš tamo, uhvatite ih! Izvolite uhvatiti naše pozadinske gasove! A sada da pritisnemo to dugme za samouništenje i... Gde je nestalo? Tatica zvezda, draga moja! Uklonio sam dugme za samouništenje! Za malo. Ne razumem zašto stalno kontriraš srećo, tatina, ja sam ti otac, ja te volim! A ti, Johnny Test, sad si stvarno gotov kao i tvoja planeta! 45 sekundi do kraja prikupljanja resursa. Mrzim te, tatice. Ne mrziš me, dušo! Evo, pošto znam da ti je Johnny drag, stavit ćemo njega i njegove drugare u zoološki vrt na Vegandonu. Sada zdravo! Ne možemo da uništimo flotu. Zemlja je propala, a i mi sa njom. Izvinite me na trenutak. Ma čekaj, nije gotovo! Jedno zajedničko pojačano ispaljivanje eksplozivnog mutant gasa i uništit ćemo ih! Da, ali i sebe same. Da, ali zato ćemo spasiti svet! Hrabar si ti, mali. Čast mi je što sam te poznavao, Johnny X. Ja sam uvek nekako mislio da će kraj biti u smrzavanju, a ne eksploziji. Julija, ti i moj pas bežite kapsulom za spasavanje. Nemamo mnogo vremena, krenite odmah!
Kako si ti hrabar, Johnny? Da imaš 16 godina, poljubila bih te. Možeš mene? Ne! Ostajem sa tobom! Pa gde će sad ona? Šta se dešava? 13, 12, 11, 10, 9. Mega eksplozivni gasovi spremni! Hvala ti što si me onda spasao od Šintera. Hvala tebi što si mi bio najbolji drug, Duki. Idemo sad! Svi zajedno pali! Spasao je vaš svet, ali nije preživeo. A samo je želeo da isproba onu glupu gumenu skakalicu što se nalazi tamo. Bio je najhrabriji maloletni vojnik kog sam sreo. Kao da ga čujem kako još uvek vrišti gore u svemiru. Čekaj! Baš smo imali sreće, zar ne, Duki? Johnny! Pa šta ste mislili da će da se desi? Ipak je on glavni junak. Johnny Test! Osvetit ću ti se ja! Da, bla, bla, bla. Ali tek posle karnevala, jel važi? Ne razumem šta je tu smešno. Osvetit ću ti se ja!